Glumici Tamari Dragičević stigle pretnje zbog podrške protestu, spominju i decu. Mogu li protesti da prežive leto? Ko će biti izdržljiviji, vlast ili opozicija? EU isplanirala simbolične mere. Lajčak i Eskobar podneli izveštaj nakon susreta sa Vučićem i Kurtijem. Stigla je i zvanična potvrda iz Kijeva, kontraofanziva je počela. I to su samo neki od naslova i neke od tema koje analiziramo sa mojim gostom ovog jutra, piscem Vladimirom Arsenijevićem. Gospodine Arsenijeviću, dobro jutro, zadovoljstvo je razgovarati sa vama. Hvala vam, jeste se razbudili, pokrenuli. Da, ja rano ustajem. Pa da, vi imate i budilnik, što se kaže. I sad krećemo upravo od teme koja je juče odjeknula, a kako smo saznali, to je problem koji traje već danima. N1 donosi naslov, glumici Tamari Dragičević stigle pretnje zbog podrške protestu, spominju i decu. Imali smo sada, videli ste sada i reagovanje Save Manojlovića. Naime, o čemu se radi? Glumici Tamari Dragičević poslate su preteće poruke putem društvenih mreža zbog podrške protestu protiv nasilja. U porukama se pominju deca glumice kao i lokacije na kojima se ona nalaze. Prve poruke počele su da stižu pre oko dve nedelje pošto je Dragičević podržala protest Srbija protiv nasilja. Tada su joj pisali da znaju gde je priredba njenog deteta i kako bi bilo bolje da bude u svoje dete nego da poziva na ubistva. Nakon toga juče se oglasio i Tamarin suprug Petar Benčina koji kaže da je i besan i uznemiren, da nema odgovora od policije, da ne veruje nikome i da će sam da zaštiti svoju porodicu. Oglasio se i Savo Manojlović koji je izneo podatak da Odeljenje za visokotehnološki kriminal, kome sve ovo prijavljeno, ne reaguje već 8, to danas već će biti i 9. dan. Sad, gospodine Arsenijeviću, kako se vi osjećate kada pročitate upravo ovakve naslove i pretnje koje su stigle dvoma sjajnih ljudi, pošto ih privatno poznajem, pa mogu to i da kažem? Nažalost, to je jedan kontinuitet ove naše javne komunikacije koji se jako intenzivirao i radikalizovao zbog društvenih mreža i te olake dostupnosti svih ljudi koji postoje na javnoj sceni. Mi smo isto u udruženju Krokodil, moja supruga i ja konkretno i drugi ljudi sa kojima smo sarađivali prošli nekoliko puta kroz ove takve stvari i zaista u najmanju ruku, birajući reči, nije prijatno doživljavati takve pretnje. Ako čovjek hladno u glavom o svemu tome razmišlja, 9 od 10 tih stvari su zapravo ono lajanje bez ikakve suštinske supstance i jadno je da postoje ljudi koji koriste društvene mreže za takve stvari, ali sa druge strane uvek postoji ta jedna koja bi mogla da se ostvari i to stvara jednu neprijatnost i kada se vi zateknete u situaciji da na ulici se okrećete, mislim, iza svog ramena da vidite ko ide iza vas, razumete da na neki način vam to menja karakter i menja vam sistem. Mi smo isto suočeni sa stotinama, hiljadama pretnji koje često su jako dosadno predvidive, mislim, vređanja, odvratne reči, dakle, zaista bolesne misli. Ako su u pitanju ženske osobe, tu ima jako mnogo seksualnih konotacija, različitih stvari. Mi smo bili u neposrednom kontaktu sa isto Odeljenjem za visokotehnološki kriminal i sa antiterorističkim također, ili kako se oni već zovu. I sada ja moram da kažem da su to jako interesantne stvari. Policija nije bila neperceptivna. Ona je primila sve informacije koje smo mi poslali. Mi smo redovno to sve skenirali, beležili. Prosto je neverovatna činjenica da recimo vama čovek koji se slika na profilnoj slici sa svojim detetom od 3 godine kaže, pa dobro, mislim, zaista nije ni za televiziju da pominjem šta kaže, jer je to toliko odvratno. Međutim, onda na kraju čak i u policiji su nam rekli da njima je neophodna dozvola javnog tužioca da bi uopšte bilo šta radili i da to njih često sprečava u nekim aktivnostima, kako god sad to razumeti, ali je jeste jedna činjenica da su oni zaprimili sve što su mogli da zaprime i da je onda to jednostavno zastalo na nekom nama nepoznatoj visini i nikada se ništa od toga nije realizovala. Ispada da samo realizovana pretnja može da dovede do konkretne aktivnosti zakona, a realizovana pretnja je već, mislim, tada su više kasno. I sad, kao što ja navedoh, direktor pokreta Kreni promeni je rekao da
tužilaštvo za visoko tehnološki, tužilaštvo, izvinjavam se, za visoko tehnološki kriminal 8 dana ne reaguje i to nereagovanje dokle nas dovodi? Da nas država čini bespomoćnim? Pa mislim, ohrabruje tu masu, dakle, bednika koja je stvorena. Ja moram to da kažem, ljudi koji jednostavno su tu, smatraju da je njihova uloga u društvu da laju, da prete, da ugrožavaju ljude koji izražavaju svoje mišljenje u okviru onog najelementarnijeg demokratskog prava koje imamo kao građani jedne makar nominalnog demokratske zemlje. I žalosno je da neki ljudi čak ničem izazvani. Ja ne verujem toliko u tu priču o botovima. Ja mislim da postoji jedno autentično raspoloženje kod ljudi koje jednostavno oni izražavaju. Ono jeste stvoreno u javnom prostoru, ono indukovano. Nije, kako kažem, a na kraju krajeva svako naše raspoloženje u izvesnom smislu indukovano. Ali da neko odluči da se na taj način ophodi prema nekome sa čijim se političkim i društvenim angažmanom ne slaže, je zaista uznemiravajuće. I to zaista mora, hoću kažem, zaista mora da usledi posljedica. Mora da usledi posljedica da bi se onaj tamo neki drugi ili treći naučio pamet. A kako da usledi posljedica kada, sada ćemo vidjeti tweet, poslanice u Skupštini Republike Srbije, to je jedna od 250 koji predstavljaju izbornu volju građana, poslanica u Skupštini Republike Srbije, sad to treba ponoviti nekoliko puta, na svom Twitter nalogu za glumca i potpredsjednica Skupštine za ovaj glumca Milana Marića napiše: ovo antisrpsko đubre vam je heroj protesta, ja se izvinjavam što čitam, promoter teze da su Srbi genocidan narod, zamena teza, direktno učestvovao u propagandnom spotu u kojem čita iskaze navodnih svedoka i žrtava na suđenju Ratku Mladiću, ko nas je kleo, nije dan gubio. I sada ovo je narativ koji stiže od članice vladajuće stranke, potpredsjednice Skupštine Srbije. Pa da, ali na kraju, ja sam rekao, to je taj jedan dosadan jezik koji se uvek iznova ponavlja, a to nije ništa novo, nije nešto što mi nekada nismo čuli. Taj jezik čujemo od samog vrha države, kako se naš predsjednik ophodi prema svojim političkim protivnicama, preko medija, na šta liče naše naslovne strane. Ja sam rekao, vi me dovedete ovde na prelistavanje, meni je prevashodno, recimo, naši štampani mediji, ako mogu jednom reći da kažem šta mislimo o njima, mislim da su gadni. Mislim da su grozni, toksični i da šire mržnju neprestano. Proći pored najprosečnije kioska u Srbiji je jedno trovanje, mislim, ja to obilazim onako u širokom luku, jer sa mene sevaju, mislim, te naslovnice koje su ispunjene mržnjom, pretnjama, pravljenjem neprijatelja, najrazličitijim optužbama. Jednostavno se ne biraju reči. Dakle, mi smo srušili apsolutno sve granice u javnoj komunikaciji. I što je komunikacija, što komunikacija podrazumeva veću distancu, to je taj fenomen snažniji. Znači, to je praktično analogija onog ponašanja, recimo, vozača u kolima koji se nalazi u svom svemiru i odatle psuje, viče, trubi i tako dalje. Kada biste tog čoveka doveli oči u oči sa onima za kojima, on bi drugačije se ophodio. Bilo bi mu drugačija mimika, drugačiji govor tela, drugačiji izbor reči. Znači, činjenica da mi ustanemo ujutru u gaćama, sednemo i ispaljujemo te svoje mudrosti, recimo, na društvenim mrežama i pre nego što stignemo, promislimo bilo čemu, pritisnemo enter i to ode tamo u javnost, omogućava tu vrstu komunikacije. Jednostavno, nekim ljudima je to izgleda uzbudljivo. Nekako ne umeju da svedu svoj rečnik na nešto što je razumno, pristojno i što pokazuje makar elementarno poštovanje prema drugoj strani. A kakvu poruku građanima Srbije šalje upravo država, zapravo vladajuća stranka, ako potpredsednica Skupštine za jednog od trenutno najpopularnijih domaćih glumaca napiše ono što je napisala, nema potrebe da ponavljamo, ukoliko tužilaštvo za visokotehnološki kriminal ne reaguje 8 dana na pretnje porodici Tamari Dragičević i Petru Benčina? Pa ta je poruka sasvim jasna. Ona se u društvu ovom neguje jako, jako dugo, predugo. I zaista je vreme da konačno i prestane. Da postoje samo neprijatelji, dakle, postoje ljudi sa kojima smo mi u jednom određenom saglasju i svi drugi su neprijatelji i sve što može da se uradi sa neprijateljima jeste da ih se apsolutno uništi. To je jedna totalizujuća misao koja zapravo ne dozvoljava nikakve nijanse, ne dozvoljava nikakve različitosti. Dakle, postojim samo ja, moj pogled na svet i sve drugo, jedino što mogu da uradim sa tim jeste da ugazim. I dakle, to
je nešto što se širi ovim društvom zaista kao jedno zagađenje, kao virus već decenijama i ja zaista sam srcem i dušom za sve što se dešava poslednjih nedelja. Da li je došlo da je ta mržnja prelila na sve strane? Da, kako kažu to, nema više dalje, nema... Pa ja mislim da naravno svako stanje može da se leči. Dakle, potrebno je samo prepoznati ga, otići dovoljno duboko, naći uzroke i ne baviti se više nekakvim zalečenjem posljedica, nego zaista menjati same te uzroke. Za to bi bilo neophodno da krenemo u jako duboko pretraživanje duše ovog društva, da vidimo gde grešimo, jer sva naša komunikacija je unakažena. Mi nismo u stanju da funkcionišemo kao društvo sami sa sobom. Naši odnosi sa neposrednim okruženjem, sa našim regionom su katastrofalni. Naš odnos prema daljem svetu, evropskom ambijentu, globalnom je ispunjen takođe paranojom, mržnjom. Ovo je društvo koje je jednostavno zasnovano na jednom iskrivljenoj optici, iskrivljenom pogledu na svet i zaista je vreme pre svega da mi to priznamo sebi i da na neki način promenimo narativ, da bismo to uopšte uradili. Zaista je neophodno krenuti mnogo dublje. Mene malo kažem, ja sam, zaustavili ste me, ali sam teo kažem, nije problem, nego mislim, ja zaista, ovo sve što se dešava, ta gibanja naša u posljednje vreme, su zaista fenomenalna i vidi se da postoji mnogo ipak i dalje nekakvog pozitivnog potencijala u ovom društvu. Ali mislim da mi sada ukinemo neke reality na nekoj televiziji ili samu tu televiziju, ne znam da li će to promeniti ovo društvo. Nekako su stvari malo dublje ukorenjene od toga i vi kada analizirate obrazovni sistem, kada pogledate čemu se naša deca uče, na koji način funkcioniše jedan dubinski, sveobuhvatni revizionizam, istorijski revizionizam u našem društvu, vi vidite da ta demontaža mora da krene mnogo, mnogo dublje i da bude mnogo podrobnija da bi konačno dale rezultate. Ono na što mi možemo da računamo i moramo da računamo zaista nisu brze promjene. Mi moramo da formiramo jednu potpuno novu generaciju zasnovanu na potpuno novim vrednostima, a to bi po svemu onda trebalo da budu ljudi koji su sada zapravo deca koji nisu ni krenuli u školu. I sad, da, i još jednu stvar da istaknemo koja se dogodila. Premijerka Ana Brnabić juče to objavila. U petak je napadnut i državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Lav Grigorije Pajkić. Kaže premijerka, bez ikakvog povoda, osim što je član Srpske napredne stranke, kukavički se leđa uz uvrede i psovke na račun njegove preminule majke i predsjednika Srbije, napadnut je Pajkić. Prema rečima premijerke, napad je rezultat svakodnevnih poziva na linč, uvrede i mržnje prema članovima SNS-a. Kako najoštrije treba osuditi svaki napad na Lava Grigorija Pajkića, ali kako gledate ovu izjavu premijerke? Ako se ponovo vratim na retoriku, evo u ovom slučaju potpredsjednice Skupštine Srbije, a da sada vi i ja se ne prisjećamo samo onoga što smo čuli u posljednjih 10 dana sa tih govornica u Skupštini. Dobro, bez obzira na sve, ja ne bih stavljao nikakvo ali nakon informacije o fizičkom nasilju nad bilo kim. Šta je, mislim, o Lavu Grigoriju Pajkiću je jedna stvar, ali da čovjek trpi fizičko nasilje zaista je nedopustivo. I to mora da bude apsolutno opet sankcionisano istim onim merama kojima bi morali da budu sankcionisane i vršenje nasilja nad bilo kim drugim. Problem jeste u tom ambijentu koji je stvoren i, nažalost, trpe ga i oni koji ga stvaraju. I to je jedna elementarna činjenica. Znači, nažalost, kažem, nismo stvorili društvo koje je zasnovano na razumevanju jednostavne činjenice da moramo da funkcionišemo zajedno sa našim najrazličitim pogledima na stvarnost i da je to suština demokratskih uređenja. Dakle, to neprestano kreiranje neprijatelja, autoviktimizacija, dakle, pravljenje jedne atmosfere gde je onaj drugi večito, dakle, je moj krvni neprijatelj i ništa drugo, dakle, mora da se okrene i protiv onih
onih koji neguju tu vrstu narativa. I, nažalost, eto tako nešto se i događa. Da li očekujete da će premijerka osuditi targetiranje glumca Milana Marića? Ja mislim da je ona dala neku izjavu pomirljivo, nešto tako, da se izvinila. Čini mi se, nisam apsolutno siguran. Ne, to je bilo, ja mislim, na ono u Skupštini što je izgovarano. Da, za one da. Koliko su plaćeni i tako dalje, ali mislim očigledno iz toga ambijenta dolaze najrazličitije poruke najrazličitih aktera koji se tu pojavljuju, ali mislim da je suština jasna, kako da kažem, da su nekako sada glumci izolovani, jer je uočeno na jedan reduktivan način da nekako se oni nalaze u tim prvim redovima ovih protesta, i glumci jesu bili često kod nas prosto politički elokventni i skloni da izraze svoje mišljenje i da stanu u ime onih stvari u koje veruju, a naravno njihova moć u društvu je nesumnjiva. Oni su poznate ličnosti, pojavljuju se po medijima i ljudi ih naprosto vole, tako da tu postoji jedan strah od strane vladajućeg mainstreama prema tome šta ti ljudi, koju vrstu moći koju oni imaju. Da. I eto, to je tako. Da, i upravo ljudi o kojima smo govorili su i među najpopularnijima i najvoljenijima i od strane publike i kolega. Spomenuli ste proteste i BBC se upravo na srpskom bavio protestima. Mogu li protesti da prežive leto? Ko će biti izdržljiviji, vlast ili opozicija? Šta vi mislite, ko će biti izdržljiviji? Pa mislim da sad postoji jako mnogo dobre energije. Mi živimo u Beogradskoj ulici, mislim, i zaista i kad nismo na protestima zbog deteta, pratimo ih kroz prozor i tako. I to i šta vidite kroz vaš prozor? Mislim, vidim jednu sliku koja mi ipak šalje jako mnogo pozitivnih vibracija, dakle taj normalan svet, normalan, običan svet, koji se nekako, ono što je meni bilo najtužnije u ovom društvu, jeste ne činjenica da ne postoje ljudi koji bi mogli na svojim plećima da iznesu, da stvore nekakvo normalnije društvenu atmosferu, nego da smo se toliko pasivizirali, da smo toliko izgubili samopouzdanje, da nekako ne verujemo da postojimo. Ja sam uvijek osjećao da mi imamo u stvari problem jedne izrazito agresivne manjine koja teroriše doslovno tu većinu, koja nekako gleda da kako tako funkcioniše u toj atmosferi koja je stvorena. I sad se nekako ta većina ipak probudila i mi vidimo te velike brojeve ljudi na ulicama i vidimo te parole koje su neuporedivo više civilizovane, vidimo neke normalne ljude različitih generacija, vidimo roditelje sa decom, vidimo ljude koji šetaju sa minimalnim prisustvom policije, bez ikakve agresivnosti prema bilo kome i bilo čemu, u nekom najnormalnijem, dakle, to je po meni lekcija u političkom ponašanju. To je ono što su građani iskazivali tokom čitavih 90. godina spram agresivne politike Slobodana Miloševića i SPS-a u to vreme, ali istovremeno moramo da budemo svesni da to naš osjećaj samozadovoljstva koji se jako javi u velikim brojevima često zna da bude poguban, i mi nikada ranije tokom čitavih 90. zaključno sa 5. oktobrom 2000. godine nismo postigli zapravo ništa izuzev serije autogolova. I to sve staje u onu priču o simboličnom, nikada osvanulom 6. oktobru, koji se do dana današnjeg nije dogodio. Tako da mislim da moramo da budemo svesni određenih opasnosti. Mi nemamo ispravnog političkog predstavnika. Ta vrsta raspoloženja koja danas postoji na ulicama nije reprezentovana u političkoj sceni Srbije. I to je ono što je veliki problem. Pre ili kasnije doći će ti ljudi, a mi vrlo dobro znamo ko su oni, i krenut će opet jedna ista politička borba između braće rođene, ideološki govoreći, koji se samo nalaze u različitim političkim klubovima koji nose različite imena, ali uopšte ne zastupaju različite ideologije. I to je naš problem. I sada upravo pa negdje i o tome govori jedna od učesnica protesta za BBC, da se nada da opozicija ima izlaznu strategiju, kako ona kaže, ne možda baš za pobedu, ali da izvuku nerešeno. Pa koja je opozicija? E pa to sad... Pa to je jako čudno, mislim, meni je cela ta rečenica problematična. Šta znači nadati se? I kakva je to izborna strategija? Čija je izborna strategija? Ko je tačno ta opozicija? Jer postoji nešto misteriozno u toj opoziciji što mi još uvek ne znamo. Pa mislim, mi vrlo dobro znamo ko su ti ljudi. To su ti isti ljudi. Dakle, prosto, ja kažem, mi moramo da se probudimo. To je ono najelementarnije. Mi zaista moramo da pogledamo u sebe. I dakle, da bismo pogledali u sebe, moramo postaviti neka jako, jako neprijatna pitanja.
Koja su to? Pa ona sežu daleko u 90. godine, sada već daleko u 90. godine. Na koji način smo se suočili sa politikom koja se vodila 90. godina, koja je rezultirala zločinima i apsolutnom, dakle, rušenjem svih mogućih odnosa naših koje imamo sa, ja kažem, našom neposrednom okolinom u okruženju i onda dalje u evropskom i globalnom kontekstu. Šta se to dogodilo što je potpuno urušilo svaki kredibilitet Srbije u savremenom svetu? Što nas je izolovalo na taj način da se mi uopšte ne snalazimo u kontekstu vremena i prostora? Mi ne znamo ko smo, ne znamo šta smo, ne znamo gde pripadamo, ne znamo uopšte na koji način bismo mi mogli da stvorimo neku vrstu strategije koja bi nas nekako stabilizovala u onome što bi se zvalo geopolitika, dakle, evropskog jugoistoka na početku 21. veka. Mi ništa od svega toga ne znamo jer ne umemo da izgovorimo jednostavne istine. Činjeni su frapantni zločini, država je dubinski kriminalizovana, dakle, izazvali smo strahovitu mržnju prema sebi time što smo se ophodili nadmeno, nacionalistički, rasistički, na sve moguće načine prema drugima. Nikada te narative nismo promenili. Ako govorimo o Albancima na Kosovu, govorimo o Šiptarima, ako govorimo o Hrvatima, govorimo o Ustašama, ako govorimo o LGBTQ zajednici, govorimo o pederima i tako dalje. Dakle, sve neprestano se bavimo vređanjem različitih zajednica koje postoje u društvu i oko društva i onda očekujemo na neki interesantan, čudan način da nekako neko nas poštuje. Stvorili smo jedan autoviktimizujući mit od NATO bombardovanja 90. godina, kao da smo tokom 90. godina sadili lale i onda je odjednom neki NATO došao i počeo da nas bombarduje. Jedna stvar u tom narativu nedostaje. Prve pretnje bombardovanjem od strane NATO-a, ozbiljne pretnje, su usledile 1992. godine. To je punih 7 godina pre nego što su se te pretnje konačno ostvarile. 6 meseci pre marta 1999. godine je bila ona konačna pretnja bombardovanjem iz oktobra 1998. godine, kada smo odbrojavali bukvalno sate i minute, jer je trebalo da počne u ponoć tog i tog dana, pa nije krenula. Dakle, na sve načine je signalizirano da postoji mogućnost da se određenom ponašanjem, promenom politike i ponašanja izbegne ta sudbina. I ništa nije učinjeno da se ona dogodi. Znači, pretnja nije, to bombardovanje nije tek tako došlo. Ono je prizivano punih 7 godina odavde da se dogodi. I onda se konačno i dogodilo. Ja sam to već jednom i rekao. Ako 18 zemalja se koordiniše da bombarduje jednu zemlju, ta zemlja bi trebalo da zastane i da razmisli kako je uopšte moguće, šta tih 18 zemalja idu ono okolo, pa traži koga će sledećeg da bombarduje. A hajde sada zastanemo i kada zastanemo šesti protest Srbije protiv nasilja, kako vi onda vidite, ako uzmemo obzir sve ovo što ste rekli, budućnost ovih i protesta i ove energije sa protesta. Svi govore o energiji na protestima, o ljudima koji su izašli, porukama koje se šalje, ali šta je onda budućnost? Ja nisam dovoljno mudro da to kažem. Sve što smo ikada govorili se izjelovilo. Ja ne mogu da kažem da sam užasno optimističan. Nažalost, to je tako. Ja već imam mnogo godina. To je Vučić. Kako ste starački? Ali mislim, ja stvarno, nažalost, ja sam se mnogo puta okliznuo oko koru bananu u ovoj zemlji. Ja se previše nadao i previše nade ulagao u stvari koje bi se... A valjda ne treba prestati sa tom nadom? Ne. Ali kažem, eto i one rečenice, one osobe na BBC-u. Šta to zapravo znači nadati se? Šta znači tačno nadati se? Pa dobro, da li vam nadu pružaju mladi ljudi, evo, na primjer... Ne znam, nisam siguran. Nisam siguran. Mi živimo neposredno uz školu Vladislav Ribnikar. I kada se desilo to ubistvo, mi izvodimo dete u park kod Mitićeve rupe. Mi ga više i ne izvodimo, zašto mi je toliko gadno da idem tamo. I mislim, kad sam pričao o ovim pretnjama koje smo mi trpili, mi smo ih trpili zašto smo prekrečili onaj užasni mural na bočnom zidu Instituta za tehnologiju, rudarstvo i hemiju, koji gleda na Deči Parkić. I onda su se pojavili ti grafiti po parku i po horizontalama, po podu i po zidovima. Kosta, ubićemo te, sačekat ćemo te i tako dalje. A onda smo imali i onu devojčicu koja je podržavala opet tog istog Kostu. Znači, sve je bilo ispunjeno agresijom. Sve je bilo ispunjeno osvetničkim ponašanjem, agresijom, dakle, na različite načine razvrstavanjem u neke dve grupe koje su opet pretile onima drugima. Mislim, to su također naši mladi. Ja nešto ne verujem mnogo u generaciji uopšte, a mislim, mladi žive u jednom problematičnom okruženju i naravno, ne treba ih okrivljavati.
Ne, oni nisu sami po sebi krivi za to što jesu i naravno treba im dati mnogo šanse jer pred njima ipak postoje prilike i kakvo god ponašanje da oni trenutno pokazuju, neki od njih ono može da se koriguje i da se menja. I to je svojstvo mladosti, da je plastična, da je fleksibilna, da reaguje na spoljne nadražaje. Znači, ne treba te ljude potpuno osuditi i gurnuti u neku, kako kažem, neku sudnicu gde smo doneli odluku o njima i zatvoriti vrata zauvek. Mladi su, to je promenljiva kategorija. Ali prosto među mladima ima jednaki broj zabluda koje postoji u drugim generacijskim skupinama u našem društvu. Da li možda se negdje sad, problem krije u tome, juče sam ovdje razgovarao sa mladim studentima i jedan od gošći kaže mi smo deca razočaranih i uplašenih roditelja. Da, ili opet roditelja sa viškom mišljenja o svemu. To je također istina o ovom društvu, tako da, kažem, ne znam tačno odgovor na određena pitanja i bilo bi glupo, mislim da kogod tvrdi da zna ili misli da zna, bojim se da će mi imati prilike da prosto presloži svoje misli naknadno. Sad ja znam na koji odgovor, na koje pitanje, izvinjavam se, imate ovaj odgovor, a to je Festival Krokodil, 4 dana ove godine, od 15. put od 15. do 18. juna. Šta je, ko su sve gosti Krokodila? Viktor Ivančić, Tanja Šljivar, Bora Ćosić, Slavenka Drakulić, Benhard Šlink, Zoran Predin, znači zaista ti fenomenalni gosti, nekako je to, čini mi se, postao i standard i ono što je za nas uvek jako lepo otkriće jeste da ta scena je živa, ona postoji, dinamična je, kada vi osmatrite tu našu književnost, i ne samo književnost, nego uopšte umetnost koja se stvara na ovom našem prostoru, s jedne strane na prostoru zajedničkog jezika, s druge strane na prostoru tog deljenog senzibilitetu, a to je u suštini prostor koji je označen granicama nekadašnje Jugoslavije, koji za nas, eto, ni 100 godina kasnije, i što god radili nacionalisti na svim tim stranama, nikada nije postao inostranstvo. Nikada nije postao inostranstvo i nikada i za najokorelijeg nacionalistu iz Hrvatske, zapravo Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina su nešto drugo, a opet Mađarska, Austrija, ono tamo je opet i tu počinju te granice. Znači, taj prostor proizvodi jednu dinamičnu, interesantnu kulturu koja je za nas jako značajna i mi volimo da je predstavimo na Krokodilu. Ono što je specifičnost ovogodišnjeg Krokodila jeste činjenica da smo mi sve dnevne programe također smestili na prostor ispred Muzeja Jugoslavije u 3 zone, pop zonu, debatnu zonu i dečiju i gaming zonu, gde tokom prepodnevnih i popodnevnih sati imamo jako dinamične, interesantne radioničarske, debatne, tribinske programe i predavanja, a onda uveče, dakle, imamo te naše nastupe književne na glavnoj sceni festivala. Dakle, svi dnevni programi su besplatni, a za večernje programe se kupuju ulaznice i evo, mi se samo nadamo kao i uvek ovim bogovima dobrog vremena, dakle, nas poštediti kiše, pa da se ipak održimo u ta naša 4 dana. Ako pronađete neki recept za to kako se dodvoriti bogovima vremena, molim vas, javite. A to je ono dodole, indijanci i tako, znaju oni neke stvari. Znaju oni neke stvari, tako ako nešto od toga probate, vidite, učinkovito što kažu, čućemo od vas. Hvala vam najljepše, zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati. Hvala na izdvojenom vremenu.